Čaj. Sjajno, kako si ti? Čau. Dobro večer. Šta je ovo, Sanči? Ne daj ti da prođeš, bre. Šta se ovo dešava? Ne znam, samo da znam kuda da se krećem. Samo malo namesti posao, pokvarila se. Kakvi su utisci prvi o pesme? Ej, to da ti pitam. Ja, da, pa iskreno presretno sam. Evo već dva dana kako je pesma izašla i već je, mislim, ako je to relevantno prvo u brandingu, već možda večeras gazimo prvo milionče, tako da sam jako zadovoljna i srećna. I vidim da su komentari nada sve pozitivni, tu i tamo možda nekih kritika, ali naravno toga ne treba da manjka nikako, jer ako ima loših komentara i dalje smo relevantni. Jača polovina večeras uz tebe? Pomalo, da. Čekaj, rekla si da nećeš više voditi momke sa sobom i evo ponovo. Pa da... ovo je nekako specijalna prilika. Aha. Da se plašiš da će ti se to možda dobiti u glavu jednog momenta? Pa ja se uzdam da neću. Aha, evo me. Sanči, grmiš, Sanči. Nemojte moći.